Vaše kraljevsko visočanstvo, dobrodošli u emisiju. Veoma mi je drago što ste naša gošća. Hvala vama. Ovo je vaša prva poseta Srbiji. Kakvi su vam utisci? Da, zaista je ovo moja prva poseta Srbiji i veoma sam srećna što sam ovde. Već neko vreme sam imala želju da dođem ovde i zato sam vrlo srećna što smo uspeli da organizujemo ovu posetu. Nažalost, vrlo kratku. Došla sam juče i već danas, nažalost, odlazim. Utisci su mi divni. Stvarno je divna zemlja i voljela bih da dođem ponovo. Zapravo već razgovaram sa ambasadorom o stvarima koje bih morala da vidim, tako da se nadam da ću ubrzo doći ponovo. Razlog vašeg dolaska je podrška izložbi pomagala za osobe sa specijalnim potrebama. Šta želite da istaknete ovom posetom? Zašto podržavate baš ovu izložbu? U pitanju je posebna izložba i nije mi prvi put da se pojavljujem na otvaranju ove izložbe. Izložba zapravo putuje svetom. Krenula je iz Švedske i ide sa severa na jug. I mene lično fascinira jer se stalno pojavljuju nova pomagala. I imate razne stvari, od visokotehnoloških pomagala do krajnje jednostavnih stvari koje puno pomažu. I to je ono što volim na toj izložbi. Ono uključuje svakoga u društvo i stvarno nešto menja. Dosta se bavite humanitarnim radom. Zašto? Zašto? Prvo, ja to ne bih nazvala humanitarnim radom. Za mene je apsolutna obaveza omogućiti svima da imaju ista prava. Svako mora imati priliku i mogućnost da nađe mesto u društvu koje mu odgovara. Tako da ne mislim da radim nešto krupno. Svakom treba dati priliku da učestvuje. I za mene mogućnost da pokažem svetu šta Švedska radi i kakve tehnike imamo, kakvo iskustvo, to je nešto sjajno. Srećna sam da mogu u tome da pomognem. Da, ali dajete dobar primjer. Mislite li da članovi kraljevskih porodica imaju veće obaveze kada je u pitanju pomaganje drugima? Ne, ne mislim. Mislim da svi imamo istu društvenu obavezu prema drugima. Ne mislim da je naša odgovornost veća, ali mislim da imamo bolju prolaznost. Mogućnost da komuniciramo i prenesemo informaciju. U tom smislu da. Inače, mislim da je pomaganje drugima opšta obaveza. Kada putujete sa ovom izložbom, kada je otvarate širom sveta, kako se oni osjećaju kada vide sva ova pomagala na izložbi? Nisu u pitanju samo ljudi sa posebnim potrebama koji idu na izložbe. Često su u pitanju rođaci. I fantastično je. Jer je toliko mnogo predmeta, različitih pomagala koja odgovaraju brojnim postojećim izazovima, koji su pred onima koji su teško ili sasvim malo hendikepirani. I naravno, srećem ljude koji su oduševljeni time što se toliko mnogo može uraditi, a da pomagalo pri tom ne mora da bude skupo. Ali divno je i to što su tu pomagala za medicinske tehničare i sestre, koje im omogućuju da bolje rade sa pacijentima ili sa starima. Recimo, pomagala koja smanjuju pritisak na njihova leđa kada ih podižu. To je vrlo široka izložba, ali kao što rekoste, sretala sam se sa tim oduševljenjem, sa ogromnim optimizmom. Kada ljudi kažu da, sada mogu da uradim ovo ili ovo bi mi pomoglo u svakodnevnom životu, učinila bi ga jednostavnijim.
Mislite li da vide nove mogućnosti? Apsolutno. I veoma često roditelji dolaze. I oni vide mogućnosti za svoju decu. Bude li suza? Na viru. U sred smo ili možda na početku velike finansijske krize. Hoće li ona ostaviti posledice i na humanitarni rad, na spremnost ljudi da pomažu drugima? Teška je situacija, svakako. I kriza je strašna i pogodila je mnogo različitih oblasti. Različite kompanije, običan svet. Stvarno je teško. Ali ja se nadam da kada se radi o ljudima sa posebnim potrebama ili drugim važnim pitanjima koja treba podržati, jer će potreba uvek biti, ja se nadam da će ljudi to imati na umu. Mislite li da nešto može da se uradi kako bi se ljudi motivisali da pomažu? Ili mislite da u vremenima krize solidarnost među ljudima raste? Ko zna, ali ja se svakako nadam tome. Vaša visosti, zahvaljujem vam na ovom razgovoru. Hvala vama.